Mi svake godine dodamo neki park. Ove godine ćemo verovatno, ne verovatno, nego je programski predviđeno da obratimo veću pažnju na prostor oko zgrada, dakle oko onih, oko kolektivnog stanovanja, oko tih prostora koji su svojevremeno sređivani, bili lepi u nekoj funkciji, ali od onda prošlo 40-50 godina, tako da ćemo ove godine raditi na tome. U to su se uključili upravnici zgrada, jel se tako da, tako se zovu. Oni su se malo angažovali, mi smo u prošloj godini po njihovim zahtjevima obišli veliki broj tih površina, napravili neke male kroki planove po kojima ćemo u ovoj godini izvoditi te radove. Nastavit ćemo ovdje radove na parku u Kaleu, radit će se ta staza pored Bistrice, radit će se još neka rasveta. Bili smo stopirani, da kažem, zbog izvođenja radova na Kuli, to se završilo, tako da će i tu biti nekih radova. Biće opet sadnja velikog broja cvetnog rasada, biće sređivanje onog parka, radeći se upravo na tim zelenim površinama na parku kod železničke stanice. Tako da će biti dosta posla i ovoj godini. Krenuli smo već sa urezivanjem stabala. Pre svega smo bili u obavezi da sredimo drvored na keju. Nekih 60 lipa je već radilo se na njihovim krošnjama, išlo je to urezivanje, lepše izgledaju, stabilnije su, bio je ovaj jaki vetar koji nije napravio nekih većih problema. Imali smo stradala dva stabla, s obzirom na snagu vetra koji je bio, znači da su nam drvoredi dobri, uredni, održavani, da su stabla zdrava. Znate koji su problemi bili u Dalmaciji, ne znam gdje se sve to dešavalo, tako da, eto, radit će se i na zelenilu dosta. Vetar bude i prođe brzo, a ove ljudske pojave stoje već godinama. Mi nekako stalno apelujemo, stalno pominjemo te loše pojave. Sve ih je manje, moram da kažem da ih je sve manje, ali još uvijek tih dešavanja ima. Neko, ajde, ne ceni naš rad, pa dobro, ali atakovati tako na živa bića, dakle, ta stabla su živa bića, atak na živa biće je potpuno bezvezan i nepotreban. To je atak i na naš rad, atak na lepotu grada, atak na prirodu, na životnu sredinu. Ta stabla su nam izvor kiseonika, sve više se u Srbiji priča o zagađenosti vazduha, pa smo po svetskim listama broj jedan nešto u zagađenosti, pa Niš, Valjevo, Beograd. Tako da, taj trud da mi nešto uradimo lepo, da imamo što veći broj stabala, znate da smo prošle godine zasadili negdje oko 850, padne u vodu nečijom bahatošću, ali dobro, kažem, sve toga manje. Evo opet taj novi apel, nemojte ljudi, nepotrebno je, to je sve u našu korist da nam bude lepši i bolja životna sredina, ali dešavalo se to i na tim novim stablima smo imali to, imamo stalno lomljenje klupa, bacanje onih kantica za smeće, lomljenje, tako da ima tih pojava, nažalost, ali mislim da ih je sve manje.